treće finale za redom, dva smo osvojili, jedno smo izgubili na penale. Čestitao bi protivniku na fer i korektnoj igri, na velikom zalaganju, na velikoj želji, na veliku želju drugo poluvreme koje su prikazali. Prvo je pripalo nama, drugo poluvreme je pripalo bar kraj utakmice ekipi Spartaka. Opet kažem, čestitao bi njihovoj upravi i igračima i želim sve najbolje u prvenstvu, želim da bude takva borba i nadalje. Što se tiče naših igrača, želeli bi njima da čestitam na velikom zalaganju posle neuspešne sezone u zoni gde smo ispali. Evo jedan svetao trenutak za našu ekipu. Mislim da se vraćamo opet na stare staze i poželio bih klubu sve najbolje. Ja mislim da su ovo, po mom mišljenju, dve najkvalitetnije ekipe u ligi, da ćemo i u prvenstvu voditi veliku borbu. Nadam se da ćemo mi na kraju biti uspešniji. Što dalje da kažem? Znači, prezadovoljan sam, treće godine za redom, treće finale, dva osvojena. Kažem opet, posle ispadanja iz lige gde smo malo i potonuli, evo veliki trenutak, znači da se vratimo opet gde smo bili.